Grupa od 9 učenika 3. razreda Pirotske gimnazije boravila je od 19. do 26. juna u bugarskom gradu Koprivštica, gde je učestvovala u radu ekološkog kampa koji je deo projekta Inicijativa mladih za zaštitu evropskih šuma. Reč je o projektu koji se sprovodi u okviru Erasmus Plus programa koji finansira Evropska unija. Pored pirotskih gimnazijalaca u radu kampa učestvovali su i đaci iz Bugarske i Rumunije. Njihov mentor Aleksandar Zdravković, profesorka biologije, kaže da je ovo više nego značajno iskustvo za đake, znajući da su u poslednje dve godine zbog aktuelne epidemije bili uskraćeni da putuju, druže se sa vršnjacima. Mi naravno u školi u okviru redovnog programa, u zavisnosti naravno od tema koje obrađujemo, veliku pažnju posvećujemo ekologiji i zaštiti prirode, a moj nekakav lični utisak koji sam ponela sa samog kampa je jedan veliki ponos, jedno veliko zadovoljstvo nivom ekološke svesti koji imaju naši đaci i tom nekom željom da učestvuju u svim aktivnostima, da se dokažu, pokažu, naravno da saznaju i da nauče nešto novo. Učesnici kampa iz Pirota kažu da je ovo izuzetno iskustvo, posebno iz razloga što ne govore na maternjem jeziku. Mogu da kažem da sam veliki ljubitelj biologije i da me u stvari i ta ljubav okrenula ka ovom kampu i bilo je veoma korisno, kamp je bio veoma koristan zato što smo prosto naučili dosta stvari, stvari koje smo učili teorijski u školi, uspeli smo da ih kroz praktičan rad još više usavršimo na ovom kampu. Najveći utisak na mene je, su ostavile neke aktivnosti koje su nama već bile poznate, ali ipak ovde nismo napravili dovoljno mesta za njih, kao što je bilo planinarenje. Planinarili smo 5 sati i bili preumorni, ali kad smo stigli do vrha i videli divan pogled, sve je vredelo. Ja sam bila vrlo zbunjena kad je došao taj za kamp, zato što je korona mnogo toga odnela i nismo nažalost imali prilike da realizujemo ni jednu ekskurziju ovde dok smo u srednjoj školi, tako da je ovo bilo i te kako savršeno za sve nas. Mnogo toga smo naučili na ovom kampu i stekli mnogo novih prijatelja i iskustava, tako da je za mene ovo bilo jedno divno iskustvo. Internacionalni kampovi su i dobra prilika za pedagoge da uporede programe rada sa kolegama iz inostranstva. Ne zaostajemo mnogo. Uspevamo to da pratimo, čak nekim inicijativama, nekim idejama i nekim našim projektima se odlično snalazimo u toj priči. S obzirom da je kamp bio internacionalni, naravno da je sve bilo na engleskom jeziku, pa je bilo veliko zadovoljstvo i činjenica videti koliko visokim nivom čak i znanja engleskog jezika naši učenici raspolažu i koliko se divno snalaze u celoj toj situaciji. Erasmus Plus jedan je od najvećih programa Evropske unije koji finansira projekte mobilnosti i saradnje iz oblasti obrazovanja, obuke mladih i sporta. Nastao je 2014. godine, a 2021. ušao je u novi sedmogodišnji period sprovođenja.